nešto tako velero pokret, da bi to bilo sramotno. Znači, Bela je sramotna. Znači, ti... Sad imamo main fazu. Da. Dobar, Lukovic, znaš fazu. Naučio sam, no sam štrebal na pameti. I si izgubamo desnu topu. Ne, novu sam. Ja sam svidio bilo isti. Niko novi. On bude novi. A isti klas, kako da bude novi? Ko je? Da nije napad, jer imamo pača, pa imamo ti pisao ovi bude novi. Kako da nije tamo? Kako da nije tamo? Ja sam dobro tijemo. Kad sam napisao to filmu. A imam, uzeo sam buku, napisao sam to. Možeš pogrešiti, dobro, ne sajda si vidi. Ono je škola. Zašto se ugasilo? Tu je gore kamera. Mogu da je to sa strane slušio baš je. Dobre. Kartu ruci. Znaš, valjda još je. Igram sve tu. Imam. Nisam sretan, opet mi ovaj reagira. Jebe ne za nis. Jebe mu je, baš je džubre. Možiš. Sam da ne agiram, već mi 10. Ti nisam ušao. Ja bar na telke gledam. Pa koliko je Božec, koliko to traje već? Godinama, završite više. Kako triga imamo, je. Ajde, završite ili oba dva stolanja imate. To je njegov, to je šalj treba. E kao to moj, ja imam šalj. Šalj gusto. Sad je ovčica. Vidite što imam jedan. Dalje ko se kupamo šutim. Da, vidiš, ništa ima na filmu. Igra. Kako ste upao? Jesi ušao ti u to? Zdravo. Isto, pravim. I još se križnik, još upao. Upao je križa. Da. Treba mi nijem da ti ne smetaj. Upao to ovdje nisam. Napoj. Vama kćeva se prospore. Tuk si je, evo. Tuk si izgubio. Zmaja. Ne, Zmaja i... Inače, ne mogu izgubiti protiv njega, ovako sam izgubio. Testali smo neke 3 tjedna, tipa 60 partija, ja svi sam jedan. Sad izgubio protiv njega. Prvo znači, ko je još ostao u topu 8? Prelazimo sa igrom u Dučan. U igraonicu, možete ići tamo. Znači, igraću to posao, neka sad prijeću tamo u igraonicu, da možemo nastaviti. Bilo. Neko bi pomislio da nemamo učinu. Ovo je ostaj booster još. Singra. A imaš jednu, a šta je remoniju? Gdje stavljamo? To bi volio, jel? I efekt tengu i sam. 2000, imaš 4. Da, 4. Ti imaš. Da, kad te ruce sam. Ja sam ne možda.
Ha? Otkrelo. Daj, Reskore. Da, Reskore. Igrajte, nemojte se dogovarati. Da, se Reskore, to uopće. Gdje se Reskore? On nema pojma da ti daš meč losove kad ti je neko bahat. Nema pojma uopće. Naučit će. Zilića je skužio. Kuj, kurec. Da, nisi. Svom počku... Gražim se samo da će. Kaj ti ruci? Samo. Gotovo, ovdje. Gledam. Tu ti je neki si uzman. Da. Ja moramo mi ići, a možemo još ostati. Ne, morate svi ići. Svi van, a? Da, svi van. Sve nas na ulici cijeli. Tako je, marš. Još je to tu. Ajde, daj se prisjednem. Ja men ti Boga kako sam izgubio jer sam... Jer nisi znao da je BLS može rimovati gači. Ne, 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 našao sam treba. Isuse budalo! Pa zaslužio si. Znao sam da može. Nego sam trebao ubiti Levijara pa gači. A ja sam iša gačija pa Levijara. Da, šta, ovo ja nisam imao sam. Nisam 100%. Pa kao, pa ne bi ti nijedan Bog da te je upadu. To je lako on ubiti mjesa. Ne bi ti vratio. Nika, onda hvati Febris. Ništa nije promijenilo, vidim. A, ovo je polako, temeljito. Koliko pet? Da. Okay. Ne vem, kako je to End. Uzeo sam ja krive za feature, od vidim.
Ovo se još strano. Ja su malo? Slagan. Čekajte da krenete igru. Znači igra? Tamo u endu se uvijek kao dalje. Četiri. Jedemo im tako. Tango? Može. Može i Tango. Da naglasim da samo nisam imao. To je dobro. Oh, joj. Pikachu. Pikachu. Sam malo. Ne brzegam. Efekt. Da. Moram tako. Da. Ok, prođi. Da. Synchro. Dođe. Kupit noš. Može. Može. Fek tengo. Koliko imam game?